da sam bio ta, sad tamo u nekom, ne daj Bože, logoru, sajmištu, znaš, ono, kao to bi opet uticalo loše na moj život. Mislim, eto, imao sam prilike da budem 3 meseca i u zatvoru, da kažem, eto, taj period, znaš, ono, kao nije mi baš mnogo sreće doneo, kao nisam ja tamo baš mnogo uživao, čak šta više, super sam i uživao, s obzirom da je to bio zatvor. Pritvor je u stvari bio, ali ajde, može da definišem kao zatvor. Tako da, ali danas mogu slobodno zaključiti da je taj zatvor, iako ta 3 meseca danas deluju kratko, i u to vreme delo poprilično dugačko, da, nikako da prođe. Ali je isto uticao nekako, znaš, ono kao, nisam bio srećan što sam bio tamo, ali je uticao na moj život i mogu samo kažem, čak i određenu dozu kvalitete mi je uneo u život, znaš, ono kao, pošto, posle toga jeste se malo, znaš, ono, bar malo izmenio život. Možda sam i ja tamo u zatvoru shvatio neke stvari za koje nisam imao vremena, znaš, ono kao, bio sam out od bilo kakvih informacija, pa, s jedne strane, nisi srećan što si tu, ali odmaraš mozak od raznih informacija, pa, ovako, čudni uvidi, da kažem. A sad si da pomenuo to kako si bio u pritvoru, međutim, verujem da kada si otišao u Peru i kada si bio među ljudima koji nisu toliko opterećeni materijalnim i ne posmatraju kroz veličinu kuća, govorio se da imaju te barake i slične stvari, da li ti se onda učinilo da je i mozak većine ljudi u nekom zatvoru i karantinu koji uopšte nema veze sa rešetkama i nekom društvenom Pa odgovornošću i dobro, ispaštanjem? to možemo ispratiti razne mudre ljude koji pričaju upravo o tome, znaš, jeste, dosta smo mi, kako ko, ali još uvek većina ljudi je onako zatvorenih nekog svog mentalnog sklopa i, upravo zbog ega, znaš, stalno ego nezadovoljan i stalno tu nešto materijalno treba da se pribavi da bi smo bili zadovoljni, da li je to hrana, da li je to auto, kauč, šta god, nova kuća, vila, ali mislim, vrlo je poznato da sreće nema u tome. Ja sam za komfor, naravno, da imamo dovoljno para i da jedemo, se obučemo, da putujemo, ali isto tako veliki rizik stvarati velike pare. Ja sam imao donekle prilike kroz košarku da zaradim neke prilično velike pare, pa sećam se nekih svojih zaključaka vezano za nivo sreće tada ili kasnije, kad su bile tolke pare u opticu u mom džepu ili tolke. Tako da, to većina ljudi može zaključiti slobodno da pare nisu sreća, samo što, nažalost, većina ljudi baš ima veliki problem sa parama. Nema ga baš bukvalno dovoljno za osnovne potrebe. To bi vrlo lako moglo da se reši, znaš. I nadam se da će se i rešavati. Ima takvih dobročinitelja koji jednostavno pomažu druge, ima i tih institucija.